Ja sam ono vreme kao mladić poslao na konkurs jednu moju kompoziciju, zvala se Ti tvoje oči, onako da probam. I sam se iznenadio kada negde u maju, ne znam, mislim 65. ili ne znam, ne, tu negde, pročitao sam u novinama da mi je primljena pesma i posle su mi poslali pismo ko će da peva. Pevala je Biserka Spevec i Mirjana Bešejrević i došli smo ovde. To je bilo u pozorištu. U pozorištu je bilo, ja sam tako, tada je bio Čika Jančikin i Vera, čini mi se, su me dočekali fino i slušam nešto u sali, nešto se provo, nešto poznato, to je bila moja pesma. I posle sam dobio treću nagradu u žiriju i tako počelo, ohrabrio sam se, sledeće godine sam, isto mi je bila primljena pesma, 67. 68. imao sam dve pesme, dobio sam prvu nagradu stručnog žirija, pevala me Josipa Lisac. 69. sam učestvovao sa, ja sam pevao pesmu Liljana i dobio sam nagrada. I 70. Saška Petkovska, posle sam počeo da pišem aranžmane, dovodio sam pevači iz Makedonije, tada je pobedila Daniela Pančetović, Ti si Stevana Burke pesme, ja sam aranžman pravio. I tako negde do 76. 7. ne znam kad, redovno sam bio.